Ali, crko štampač. On je valjda tu neko zvao, on kaže, prednice, sam što tu ne radi, čak što li, ali dijakaj tu više ne radi. 0-7, sam mogao spratno ovdje dana. Ne biš opet. Ne znači, neko večera da dođu te vidi, te radim u 10, ili su teško da je. Uvijek, ok. Pa oni dolaze oko 10, da kažem, prva smeta. Oko 10. Važno. Znači, znači... Znači, znači... Okej, znači... Ali, crko štampač. On je valjda tu neko zvao, kaže... Pa ne, mi smo samo... Ne znamo, kažem, ostalo. Sad ne znamo što ide, kažem, neki drugi, od neke kolektrice. Da, da, ali imamo samo dva kompjutera, sedim u ovoj, da se vali sa... Koordinacija programa. Evo to je poplava. Da, kažem, svoja grupa. Gde? Pa, po mene valja, sad baš gledam slike. Stvarno, pa znaš šta je ovo, bret? Kle, ovo je neviđeno pljuštanje, bret. A opet Amerikanci jedu govi. Ovo Špiro. Kao primjerno, ako nije... Ko je to? Šta Špiro? Ma, live sam upalio na... Treba, na YouTube. Na YouTube. Ljudi vide ova govna. Gde je Piro glavati? Ne, ne, mi smo se snašli da držamo za večeras nešto do ujutru, tako. Parerererem, pam, pam. Hoćemo dalje, a? Idemo dalje. Hoćemo zajedno. Ma neću. Neću. Ajmo zajedno negdje, šta? Re, mi idemo na Shoreline. Ajde. Idem i ja. Još i šurim se, pa vrati se. Mugđaš na volko gira na sve. E, vidi ja kajem tamo, kukec na 10. Ništa, ja sam spreman, vi kad budete. Idem i ja. Paži. NP, NP, all good. Yes, yes. Čekaj samo Gun Demonu da pošaljem link. Jebote. Nemoj. Šta šta? Šta šta? Stani. Ja, molim. Stao se. Sta, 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 stani. Jeee. Stani. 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 Koliko ti ješ komada bit će da... Hajde, Mark. Ulazim. Ja sam tu. Painkilleri... A ko invajto tad kad je bio cheater Marko, verovatno? Ja. Ja ću invajtam sad. Aj samo, reci mi na kojim serverima igraš, samo me... Samo vidit ćeš, kad ja igraš sa mnom nema cheatera. Mm-hmm. Ne mogu da ti otkrivam koji su, zato što ja hoću da mene ne ubijaju cheateri i da ne dolaze posle toga, vide da je tu čisto, onda posle će da dođu. Ovako ne zna se. Ne znam na kojim serverima, igram serveri... Jo, ajde, master, ajde. ...pingom, evropski su. Najkvalitetniji... Mhm. 4 tik, 128 tik.
Jao i kakve se. Čuti. Jao. Majmune. Ajde, zove. Smoke weed every day. Ne vidite. Da li sam probao Valorant? Nisam. Daj ću ti da probaš. Nisam probao Valorant. Ko ima na Valorant, Revko? Ma Špiro, pita. A Revko, ti imaš kopiju, a kakva je? Kopiju, Revko. Se menjamo, ti mi daj Valorant, ja tebi StarCraft 2. Šće lud da ti dam moj account, bre. Zajebavam se, ne sam lud. A dao bi ti ja nego što vidi. Evo ti ga CN, ovaj njegov, ali viš da je sad zlatni. Ko? Cin Hero bio je u lobiju. Ha? Isto s CN, pa ona je nosio oznaku CN. Da imaš pravo. A ovaj je sad bio u lobiju zlatni akaunt isto CN. Sad ću da stoji na spawn. Bude li opet ubiju? Mislim, ne mora da znači da svako ko nosi oznaku CN, ali mi baš... Ima ja spremljenem u CN. Baš da... Idem u haker, gotovo. Ubijem ljudi da live streamuju. Znaš šta, master, ja mislim da ne trebaš uopće stavljati na YouTube ovaj... Za YouTube... Delay. Jer YouTube ima automatski delay, kako ja vidim. Pa da. Jer ja sam isto stavio 2 sekunde, a previše. Ne, ne trebaš ništa staviti, kad isključiš... Znam, znam, morat ću isključit poslije. Nevjerovatno. Kakav još će imati epsi? Evo! A to dok ne završim, nemam teško. Evo te! Šta je be, pitao? Al si ga usro, Remko, jebo si mu kjevo. Pa nisam ga usro, ja sam ga pitao lepo, brate, šta je. Ne, zato što sam učio s Alfom, zato da pitao. Ništa loše mislije, nije. Da. To ste vi nešto. Šta je smešta? Ne, vi ste neozbiljni. Ne, ne. Mi se igamo samo mastera. Nešo! To je žao. Sad će nešto da nas bije. Da ti završava... Nešto što jebavaju me ovdje za moju alfu i epsilon, nešto to... Ovo je tvoje, znaš, od ozdo. Sad će nešto malo da vas bije, ali neće mnogo. Kolega Nešto iz tvoje krajeva, Višička banja i to dole. Da. A ovo je moj doktor, jedan mladi što igra sa mnom. Pa ima, koji si ti, 89. doktore? Sedma, nije. 9, 3 godine mlađe od mene. Ajde, Bože, ti zatreba. E, ajde. Kako kažeš? Lifestyle. Budžet varijanta. Budžet varijanta, da je. Nemam 9000 rublja. Sada je. Kineski. To je ovaj red crowbar za sirotinju. Nemam. Kažem, imam veste i torbe i to je to. Master će ovaj, kako se zove, da počne da ono, koristi Adar M4 za sirotinju. Da. Čuti, nisam ni ja bolji. Ma više mi to je za sirotinju. Sad vidim koliko sam meni to vidio. Da se mogu ja više sa skavom da igram s vama, više bi mogu igrati. Što nisi rekao ponovno? Nema veze, danas ima bolio. Bolio si mi sve, curenje sve.
ti si rekao evo tužni propad, ja sam rekao da, ja i... Dobro, dosta je propalo, ja sam sad, on potrošen. Sad je se meni zato insurance, tako da ima nije. Meni nije. Taman mi crveno došlo. Mislim da ću uspjeti. Ja sam 104. Je li neko na prvom? Ja sam pored tebe. Mark. Glavne stepenice. Ja dolazim, ne potrebno. Aha, ti se trče tamo. Da, da, ne mogu da prođem. Da bude sad ovdje. Pa može ovaj CN. Očigledno da slabo znate da se je... Ja da ću naći neku pustu da mogu da pustam. Preskači. Idaš na 301, a? Eno ga neko na igralištu. Tenisko. Skavalj. Tenisko ide uglavno. Kao onaj, uvod budući. Ono je ludi što je. Vigla levo desi, što ti je roko kog piču gure. Ja sam kod spiralni. Ode ovog, 205. Idem ja dole u prizemlje, pa u... Je bio neko u teretani? Ja. Aha. Ko je sa mnom u prizmu? Ja sam u 205. A ne, nisam ja. Može, evo kubili ga zbog loša gipa. Sam sebe sjebao. Da jebe mi se. Eno ga tamo, eno ga tamo, ono, govori svoju lokaciju. Samo vidiš, pa lepo jeba, pucaj na mene. A ono mi putava na njega. Čekaj, tiše. Ja otvaram 216, ne pucaj. Grafička, to! Još ako bude in raid, mada isti kurac, treba mi za misija. A da, jel u misija mora in raid da bude grafička? Da. Fuck hell. Da, da. Pa da skačem terasije i bežim ako me zapuca neko. Flačete sam našao, ko je k*** meni? Ha? Ko to ide ka meni? Ko je kod žice? Ne. Ko je kod žice? Niko? Niko? Ne, ja, ja sam... Ja dolazim sad kod žice, gde si čuo? Pa ja sam u 216, brate, nemam oružje, nemoj da me ostavlja. Ja sam unutra, evo sad izlazim, bežim. Preskačem. Ne ste otvorili 301? Da. Nemam pojma. Dobro. 205 je ste otvorili. Ko prelazi? Jas. Ja prelazim. Ništa. Nero, gdje si ti? Dole u prizemlju. Prema glavnoj će ići izgleda. Dobro. Ovdje ja budem. Vidi, vidi, ledici, jel ima spol? Ja ću skočiti sve kroz grupu. Ja ću. Ništa nema na stolu, jebno... Ček, tih. Ništa u 226, ništa prazna. Prazna kutija, sve prazna. Hajde ti lijeve desne, može. Izgleda da je čisto. Da.
A više ne može da se otvori ova kutija u 226. Da, ne može više. Da, da, ne može više. To ne znam što je ti, to ne znam. Nemoj da skave da pićem, nemoj da pićem. Što? A skav ispred. Sorry, ajde, gubim, meni treba za misiju. Dobro sam se sjetio. Jebi, moralo je tako da ispred. Pa jebi ga, skave, druži, izvini. Koliko košta custom plastičan, sam da ga uzmem. Za MD133 onaj. To će ti trebati za guns. Pa rešio sam to. Nekog čujem, brate, što ti ide u kraju? Ja sam na kraju hodnika. Nemoj da ubiješ, tu sam blizu tebe. Čuo sam žbunje napolju. S koje strane? Da, žbunje. S koje strane? Strana helikoptera ili? Ne, ne. Ide lik na... dva lika. Jedan dobio malo... sa tenis onog igrališta. Iza ograde, iza ograde. Iza ograde trče tamo Nero ka onom ulazu gde si ti otišao. Kada? Prošli red? Da, da. Istočni blok. Kako to da vidite? Evo, dvu da mogu. Izašao sam na krov. Ja nisu još ušli. Ne vidim ih. Revko, pazi... strana ona kamen gdje si umro. Vidim ih, doktore, pravo tamo, gle! Eno ih kod kućice crvene. Otrčao je kod kućice crvene dole. E pa otišao je on. Otišao je krok pesađu onda, vjerovatno. Revko, ja skačem dole. Jel imaš od 316 ključ, master, dođi vamo. Da, imam sve ključeve. Pa otvorio sam na to sve. I nisi našao oružje? Ne, brate, ne vjerovatno. Čekaj, samo imam zašto one desetnici kutija. To nisam pogledao, stani. A nije to ta soba, ili? Nema oružja ovdje, nigdje. Koji ti itemi trebaju, master? Šta juriš? Jurim, brate, tušonke. Jurim spar plugs. Treba neko je fuel conditioner. Ostar meni treba i... trebam preživjeti. Znači, car battery, spar plugs, cans of meat. Treba mi Marlboro... Winston, još jedne. Motor, jel neko me treba? Žbunje, iza glavne. Žbunje iza glavne. Ko su oni? Revko, pazi. Trče. Iza glavne. Ne kuđi, slobodno. Ne, ne radi rock passage, oni idu next. Pazi, Revko, znači, iz kuhinje one će ti doći, mišljeni. Desna. Kad se spuštaš iz glavne stepenice, desna će ti doći. Doktore. Da. Možeš li sa mnom da ideš, zaboravio sam od 216. Onaj... Aksis ono, znaš? Mogu, sačekaj samo trenutak. Nero, ja gledam ulaz u bioskop iz, sa prizemlja... Neću znači sa te da... strane, sa druge strane neću ući. Hoću ja zapad ući ili... Ja sam... To oni pucaju. A oni pucaju na rock passage-u kao... Da, ali blizu su bili glavne. A znam, ali ne vjerujem da će oni ući vamo. Nisu bili nešto girani. Jel čuješ ti koga je Revko da hoda? Čujem sam tebe po drvetu. Po drvetu? Da. Nisam ti ja po drvetu. Sad? Ja sam po drvetu. Ja ne hodam sad, evo stojim. Morfijum iz rejda. Sad se ne čuje ništa. Sad se čulo malo drvo. Ja sam, evo. Okej. Da. Jesam ja sam u istočnom? Ne, ne, ja sam tu kod tebe, šta pričaš? Pa di si ti, master? Evo me. Na pasareli.
Da, da, na baterijali. Okej. Okay. Gdje je doktor? Ja sam 306, kompjuterska istočnik. E, tu treba da uzmemo kompjutersko, je li nešto sa terase, doktore? Da. Ajde to da uzmem, pa onda da uzmemo onaj... Čekaj, tražim ti oružje, daj mi. Ajde. Evo ti ga, Colt. Colt. Ne seri. Ujevo, što ti Colt? Što već je posmatra sa prozora ovdje. Ušta ja našao... E, ko je našao morfin u rejdu? Ja. Treba mi. Ajde. Prođi vam, uzmi da ne moram da bacam. Ajde, ajde. Nemoj da mi nestane jedna cijeli storbe slučajno. Zanima. Tri metka samo imam, doktor, jel imaš ti možda 45-ice? Ujebote, poplave na dnevniku. Kao, brate, ali si nabacao ovo. Pa šta ću kad sam siroma? Ajde. Moćeš igolnika 37 da ti dam. Nema ih. Izgleda su oni išli okolo pa u zapadno. E, ovdje je morfin. Da, da. Ajde, ovo, nije, zapisno se stani. Nije u torbi, izmini. U vesti je. Neko trči? Ne. Ne. Hvala, uzeo sam. Daj mi torbu, doktore, bežim, ja skačem se razlik. Di trči, di trči, di. Čekaj, čekaj, ja sam u glavnom. Napolju. Ja sam u glavnom. Gdje napolju? Pa negdje korak u daljini. Evo blic, doktore, ti treba. Ne, ne. Ja sam trepko ispod ovih glavnih. Ja sam u administration room, imam pogled na celo dvorište. Aha. Tako da gledam dvorište i kako će... Ne, ne, ne vidim ja ništa. Istripovo sam. Ko trči sad? Ja idem, bežim na... Okej. Okay. Idem, ne vidim. Ne radi rock passage. Idem gore, Revko, nema me ubit. Nadam se da neću najebati. Jesi uzu iz 216? Nisam jebati, zaboravio. Aj, u sljedećem ćemo. Pa da, ajde. Ja, gdje biš ono sad kad pasamo da nađemo ono, kod rešina negdje, jeli? Sad čekaj, sad ću, gdje si? U kući ti sam onoj maloj. Prima na kući. Dobro, ajte vas dvojite s nama, pustite sad. Ne može neko sa mnom da dođe da pomogne. Idem ja, evo me. Neko hoda! A ja? Ja, nemoj, što mi bi. Lol. Ti, Refko, hodaš, je tako? Da, da, ja sam. Ajde. Uzimam pare, radim. Nekim sam traumama velikim da ne umrem. Evo, tu sam da... Sa linčo luši 140.000, hell yeah! Idi doktore, vidi ima li koga. Hoće mi mi ili šta? Pa luto sam tu, ne, ništa. Znaš što samo... Ovaj borac što mi treba zajedno. Ja sam po to i došao, eventualno... Ništa sad, na koji izlaz vidite? Pa na kastom je. Ajmo, dimi. E, gdje mi je onaj kontroler? Sad ću da ti ga pokažem. Ajmo, Revko. Ima neka hrana, da? Ja nisam naš. Imam maljonku. Ne, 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 ne treba mi. Evo, ima iskra. U iskra mi treba ime. Bolje pojedi aljonku. Ne, neću, ne trebam da jedem, nego sam po zvezu ušao da pojedi. Čokolada. Gdje si? A gdje si ti? A gdje si ti, ti? Gdje si ti? Evo mi ispred ulaza, bok te gleda. Aha, aha, dobro, čekaj, spuštam se dol. E, hvala ti, ja. Customs. Da, on ude. Tu je mrtav scout, da si ga ti ubi. Ima shotgun, to je. Je li ova čokolada od kakva može da bude besplatna da ima ovaj... Kako se zove... Rock trajanje. Rock trajanje, da. Pa sam kakao, ja mislim da može samo da postane užegao, ali nisam siguran, a kao ostali elementi, da, kvare se. Ali kakao najduže može da... Pa šta bi to bilo? Nešto što je slatko, a da nije šećer i med, a da ostaviš, na primjer, u neki štek da ti dugo stoji. Pa mora da bude, mora da bude konzerviran. Siguran si. Da. Ne može ništa prirodno da se znam. Pa med može, med jedin. Ne znam, ne, ne, znam za med, ne znam. Ali nešto drugo da nije med. Ne, ništa mi za sad ne pada na pol. A da, da znam. Nešto što je toliko ušećereno, tipa kao one urme ili nešto. Suvo voće, ono, znaš?
Da, pa, ali to propada, pa vidi sve što ti organsko propada, nema... Da, da. Pa dobro, kako mre onda stave, ne, ono, nite bombone, to nikad ne propadne. Pa nije da nikad ne propadne, propadaju, ali s obzirom da su u vakumu, verovatno, zatvorene... 10 godina, 20 pa, godina. Vakum jebi ga, nemaš ništa što 30, može da izgledi. 30, 40 godina možeš da pojedeš, ništa ti neće biti. Pa zavisi kako je pakovanje. Ako je u vakuum... Ja mislim nije, da je to više da neki hemija, nego što je da tako da emulgatora? Da. Ko ne vrdu, ne znam. Moram baš da pitam Kevu, Keva mi se bavi hranom, tako da... A čim pita već da otiramo kućku? Ajde peši tamo kreteno, samo igraš i niko. Tako mi se. Ti mi objasni, ali mama ja da igram indica da ne bi ubio ljude. U stvarnom životu, ja moram nekako svoj bes da kanališem. Definitivno pomaže. Da. Da, evo i meni. Evo i nas ovdje. Stava kiša, idem da jedem. Prilo. Prilo. Dobro. Dobro, opušteno, ajde, dodat ću ja. A mislim da je dovoljno. Ko da je bitno? Jevo te, nećem umreti za 23 dinara. Evo. Sljedeći red odigrite bez mene, dodem, brate, da... Da jedeš, ajde. Da jedem, da pokupim pljeska. Paži. Kako on to strpio? Koliko će mi ovih motora trebati, brate, uopšte? Zarolje ovaj mikrofon. Jeli? To ne znam nija. Malo dalje mikrofon. Ova puše, juri, piče. Jebo ti. Vetar piče. Bre, to je nevreme, bre, ovdje. Što pušaš karu? Da još Emiliju, tri komada mi treba im. Ma dobiješ na šta. Pala je cena, sad je ovo 100... Pa je pala malo cena, pa pala je. Da si prodaj pileti, ne smiješ. Ne smiješ. Ne smiješ. Da su ovi onda bi tražili. Nema mjesta. Vole pa da jedeš. Baba ti je ovo kupuješ od Ivana. Ljudi, 130.000 je onaj plastični deo. Jebote za mjesto, vjerujete. MP Stop 33, onaj plastični. Aha. A ja ću ga dam za 100.000, bit ću čovjek. Da, 130.000, najjeftinije. Kako znam šta treba da uzmem, a? Kad sam to video onako, samo sam mi oči zasijelo, onako ding, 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 pare. Znaš kad ono iskoče oči vuku, onako ding, ding, ding. Ja. E, tako je meni kad sam video ovo. Znao sam da to neki jadnik tamo mora da da 100.000 da bi rešio misiju. Samo čekam lovu da dobijem.
Dva ibuprofema, bajo. I evo, prodato je. Eto ti, druže, znao sam da moraš. Ko je kupio to? Neki Serbija. Lado neki naš kupio, za 100.000. E pa sad mi je slađe nego američki 200.000. A, pa to tvoj, ti ćeš da budeš najbolji streamer, nećeš. Oj, Wilstonki nema, brate, ko u inat. Kako šimo i mrtiskao? Šta, oče Maje? Idemo. Mislim, ja idem po klopova, vide u raid. E, ja samo da pojedem nešto, evo. Jedi, bravo. Naručio sam jumbo pljeskavicu, brate. Baš, prijatno. Znači, 500 grama pljeskavica. Mi da idemo s plačinom. 500 grama pljeskavica, druži. Je li to dobro? Koliko? 500 grama. Sasvim dovoljno. Ja mislim da će biti okej. Okay. Da. Gde je siki Himalaja? Poleže mi jaja. Zašto je voda ovako su? Pičke ste, da siki jadan uzao komp, nema s kim da igra, vi kao kulirate ga. Bravo, bravo, legende. Bravo, tvoj brat siki, pa što ne igraš s njim, onda se kao, kam? Zašto je tako? Ama nemoj! Čovjek kupio novu grafičku, niko da igra s njim, ne zna gde je baza, ne možda uđe u bazu, trči onda po selu bez veze. A što ne igra Tarkov? A nema. A ne kupi. A brate sad, ne možda pitaš ljude što ne kupi, možda neko nema novca, brate. Pa odakle mu pare za novu grafiku. Bože, sad si istrošio, brate. Da. Sljedeći mjesec. Viš kako Repko razume, brate, normalan čovjek. Šljaker, stari šljaker. Šljaker, pa zašto sam ja kad sam ispričao za grafičku nisam imao leba da jedne sljedeće pa je, to ti je jebi ga. Zato Revko ima dobru liniju, je to hoću. Pa da. Nije loše. Dosta FPS-a, malo kill. Appendulo sam sve. Idem da jedem. Ušti pošljem snike za poplove da staviš. Ne radi, gladi, štraj gladi. Jeli? Ali tuđe. Evo pa tamo, like. Vidim kako izgleda. No opet počeli. Šta? Upalite like. Kako like bre, šta da je? Na YouTube. A? Daj ti približiš taj mikrofon kao prvo. Nešto je Mark rekao. Ne znam ni ja. A evo ovdje. Da. Jel se vidi dobro sam, jel se? Aj, aj. Za 720 je brk. Ma rekao sam ti bre, Refko, da pošalješ snimke poplave. Evo ti slike na Discord. A to, to sam. Evo, pustio sam ovdje, pa gledaj. Pustio sam Nera, ne znam da si to, ne mogu gledam sve odjedno. Evo ti na Discord. Ma evo, sad ću da vidim. Šta ne jebeš? A, izvijek. Ujebote, daj bre ovo. Ovo je u ravnom delu, kome se ravno i tu je poplavi, a je ova zadnja slika, jedno 50 metara pored je reka, i onda uvek izlije i jebiće. Ali te nasip. Nema to, to je sjebano kad su done majske poplave, čim padne manje kiša, odmah je ovako celo gradi ovako, uvodi, bukvalno uvodi celo. Kažem selo, be, da niko ne...
A, mami, joj. Potopili našu crkvu. Može se čuti. Jedan od primjera šta se dešava. Tu je nekad moglo da se priđe, no ima put sve taj, sad je to sve bilo dobro. Ono, voda, crkva u vodi. Strašno, ovo sam video, u stvari ovo sam video. Da, to je kad su napravili branu. Tu se tako ostalo i nikom ništa. To su bili protesti, pičke materije, užas.
Dakle, igramo ili šta? Pa evo, on Marka se čeka. Ha, dobro. Skurjena. Evo me back. Ma s punim ustima, ono, albu bok. Joj. Gdje sad ovaj? Damn, son, where did you find this? I'm... Escape from tractor. Shalom. No, ja sam tu pravi. Inače, Revko, ono što si čuo, on, onog čuo? List, onaj Hungarian Rhapsody. Što svira nešto? Da, da, ono mi je baš, jesi čuo melodiju kako je on kvalno bavljujuća. Da, opuštajući za mene. Da. Opasna stvar. Moram pogledati i ostale, ovaj. Ako ima još neke takve, vjerojatno se taj kanal je baš zato, vjerojatno. Moram i Neru da prosladim kad ne budem bio. Šta kad ne budem bio? Na streamu. Aha. Da ne dobiš kopiraj. Zašto je treba ovaj drill? Proširuješ... Samo za hideout. A ne, drill, treba ti za nešto u hideoutu, nisam siguran šta. Samo za hideout. Ništa više. Ko je ovo? John Tham Trump TV. Jonathan, sad da ga vidim još. Evo opštem tamo. To je Twitch, ako se ne... Jon... Kako? Jonathan. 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 Evo. Mi je stvarno live, jete. Evo ga vidim. Šta, te ubio ili? Pa ne, ja ga u lobiju na shoreline-u. Vidim ga. Ko? Pa ovaj neki streamer. Rus. Vidim da je looking for group. Ja ukucam na Twitchu kao vam stano live vidio. Kak je ružan, bok te jebao. Da, da. Neki ste tetovirani, neki bicepsi, tricepsi. A čorav je neki ili kak je. Šta ovaj Do You TV? Ma bre, evo ti link. Neki Trump. A Rusiju stoje. Pustim. Šta na Twitchu? A? Da, da. Twitch. Kako se zove? Jonathan Trump. 43. Ne, 41. Uđu rej. Šta on nosi? Sajga, bok. Ne. Ha, evo ga. SVD.
Kako se stavio na oči, jer ako šunta ovdje. Pre, pola glave gore, nije na uši stavio. Ha, male su. Mikro na zvučnik, jer idiot. Ti su mi sluške, šta radi? Sve ću ja da vam napišem. Alo, gdje su ti? Ne! Čovjeko... Kleti. Šta? On jebeo mene dva posti. Otiš! Otiš! Remko, otero si ga gotovo. Čim je video tvoj komentar, zaboravlja se. Možda je skušao da nema sluške, sad išao po sluške. Pa vidiš da je ovdje negdje. Kako vam u stolici? Kako on sedi na drvenoj stolici, brate? Ja bi crkao bok. Evo, gotovo. Šta bio? A, pukao bio stream, a vratio. Ne, ne, tu je, evo ga. Ja bez žeže, da mi možda ima još neki deli. Da, idemo, šta? Da, mi smo u lobiju, čekamo. Osama bin Laden, jebeti majku, tako. Ju pizda. Tu sam? Oho. Not probaj, dobi. God of Forest, Tacos, Terminator. Red of Tarko, nisi gori od mene, veruj. Evo su, vi stavio sluške. Što smo stavlja sam? Dobre, evo su. Ovo su ne Logitech, evo su. Dakle, imamo pare žao. Pod streamom, Revko. A? Pod streamom, Revko, kažem. Kako crnog streama, šta je, dao mu 200 ruba, djelaj. Šta? To nije ni pol evra, bol. A biti 2080 i ja i 99900. 32 rama, malo, sve se nema, a? Ja ovdje... Sve se nema. Ej, daj, muvaj, molim te, masteru. Evo, brat. Muvaj ga u drugu sobu, molim te. Jesam, evo. A, je, eto. Čovjek se ne zna mutat, bog te, dok... ga nema. Evo, nabiješa mikrofon usta, valjda je dobro. Pa dobro, nisi trebao to, baš. Ha, dobro, nisam... E, perežnjaku, bre, jedan. Malo je glomazno, ne može stanu. Piši mikrofon. Joj. Kuku. Al' najjači je Revkom. Nije, uživaš u Epsilonu. Ja sam rekao sad je otkropić, sad je van mi, bro. Dobro, te nije čuo i... Skidaj admina, nema ga admina. Onda kšine, vrate, šta će. Ja se ne budem, vrate. Is it like flopping? Šta bre? A to je ti ovaj žuk. Žuk. Ja rekao kako master uđe. Šta priča? Žukov? Gde si? Šta je? Juto se valjda ili šta već?
Bio je mutant, sad ne znam šta. Microphone is not working. But you are still talking. Is your seat underwater? Ja šta je negna vodi, ne znam. Ja, ja, flood. Let's go. Oh, that sucks. Пустовато здесь. Пустовато здесь. Надоелось. Не палимся. Нам кошмарных тут еще не хватало. Так, так, так. Что тут у нас? Ноги мы тут не сломали. Смотрим под ноги. Заебалось. Добей. Красавчик. Я ее прыгаю. Добей. Машинаем. Алло. Карака. Убием, встань. Коли, убием. Зашибись. Узонсик. Опа-на. Творим его, затворим его. Не дирай, бре, убием. Эй, ебе, эски бачи. Это ж канеки. Našao sam one najgori pištolj, makaro i kupo munici. Evo se. Uđe ću ja i drugi. Hoćeš, hoćeš. E, idem ja samo skalve ubiti. E, nećeš ni skalve. Nama ne. Dobra, idu uzme te. Nema, stavim na kupo vidno. E, Mark, prijatno. Hvala. Ko pucaj? Mišliš da ti ćeš da me ponudiš, jevi je. Ja. Gore široko je. Da, da, desno. Da, boli mi kurci. Ajde, idi po onoj steš. Ajde, vidi, vidi. Če, di se svi skao? Ja ću da osmatram još bunja gore, stani. Suka, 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 snajper, daj ga vam. Ja jebi igrač. Ne znam, uvode da pobiju pravo. Ulažim gore. Blizu bil. Ne vidim, to je bilo negdje ili meteorološka i spustili su se dole. Ništa, ja izlazim. Ne, ostaću ja ovdje u... Ja, mene na ovom kamenu. Pored elek... U bilo kućicu ovdje kod elektrane. Okej, ja sam tu na brdu. Ja ću ih sačekati ako dođu. Kod ove dvije... Antin. Ko trči kamen? Niko. Dikrete. Idem ja tamo ono, Mark, na brdo da gledam elektro. Pućem ovaj resort, da.
Jesi, Rivko. Šta? Pa idemo. Što ne kažete? Pa, šta ćemo tu? Evo, izlazim, idem gore. Ajde, čekamo te. Da, čekam ko manije, ko je... Autobus. Ma ne vjerujem. Ne, ne. Porcije, ove, čujete? Čujemo. Da, da. Daj mi reći čistoća zvuka, kako je. Dobro. Malo pojačat. Dobro, malo pojačat. Dobro, to možem sam pojačat. Bitno je da je čisto sve. Da, da čisto. Okej, okay, super, znači slušali se novo. Oho. A, uzeo si novo. Jesi, jesi. Jesi. Ništa, sam sam... Došao sam sam testirat da vidim zvuk čisto. Ma sve, okej. Momci, vidim ga. Ajde, ajde, pazi. Spustio se dole. Gdje bi? Na autobusno. Ja sam tu u žbunju, da znaš. Ja sam ispod tebi. Da, da, znam, samo da ti je obavijest. Ljudi, toplava je... Ču, mi ovaj... Čekaj, ti. U kućicu je ušao. Koju kućicu? Autobus, na autobusno, da. Aha. Poplava. Vidite kako ste auto ko moj. Ja šta more? Lepo valjevo malo. Još uvijek je unutra. Vratno ne... Unutra, vrat. Ti si Mark tu, jel? Ili? Tu sam, čekam. Dobro, jasno. Dobro. Gdje ste vi? Bunu, pa gdje bismo Revko i ja bili, evo. Šta, u istočno? Ne. Uzimo se u žbunu. Bukvalno. U kojem žbunju ste vi sada? Desno od helikoptera. Aha. Tu. Kod kutor bunju ovdje. Česte ga našli. Čekaj, trči tiho. Ide lutat. Rocking je dok bude luto skala. Wow, spas ti je. Mrtaj. Kako na poslu nastavite? Lijepo jutro za firme. Koje firme? Pa brate, za koju radim, jebote. Šta kaže, kad počne? Kaže, Marko Legendo, nema posla do dalje. Vi kako je valjivo, brate, a? Gle, poplava, vi ovo. Ode. Da, jebote, ko da je Revko iz Valjeva. Ja što idu? Imam i snimak, mogu ti stavim da staviš u dnevnik. Isto ko moj auto. To si ti, to sam ti si. Nijebe ovaj dva posta.
Nemoj da me plašiš, man, bre, ostani mira. Evo me, ja sam tu. Ti briki. Gde si? A tu si, tu si, tu si. Jebem. Što se ne jedu. Evo, gde si? Ej, ajmo unutra, za što sam došao do ovdje? Evo i mene. Mogu sam uzeti. Ajde, procesor. Prazan komp. Nekoga je pokrao. Ne jebi se. Ok, šta ste ušli? Idem preko glavni gore. 300 gore. Ja sam 301. Au, au ga je sašila ova pješkavica, jel ne mu zađe? Da, da brate, pola kile. Pa čujem, pa ja to tako isto, da prekinim pa druge prešli. Nemam pojma za to. Evo mene kod istočnog. Ko puca? Ko puca? Ja. Udri da je po neru gdje pačeo. Ovdje ništa za sad ne prije. Pazite si, jedan skav je krenuo ka vama da vas ubije. Lol. Kao player. Gdje ti da. Ja sam kod dolje pasarela. Nije to to. 32 minut. Kod vas? 36. Vidi fuel, bro. Fuj, je, jako blizu, je. Ja sam 205. A misliš da možda bude da nije ista šifra? Pa, rijetko kad se to dešava. Ne verujem. Dobro, šta sad? Gde si ti? Pasarela. Jesi bio u istočnom? Pa u istočnom sam. Mi smo u zapadnu. Jer ti to mene malo zdra mozak je. Ne jeb. Pa ti to da je u 301 išao vreće. Pa ne, nego pitam ih prije oni, aha. Ja sam lutao moju sobu. Da ja dalje nemam šta da. Ne, ne reći, ti si pitao jeste ušli. Mi smo rekli da. A mi si precizirao gdje? Da. Ti, Mark. Ja. Evo me. Gdje si? Ajde, ovaj trčići simulator, jebote. 1-2, op! 1-2. Ko skače? Podarveno. A mi, bok. O ne! Pa šta ste došli u istočin? Pa kod tebe, bok. Aha, okej. Tu sam ja. Ma nije valjda. No. Kako ide ono doktore? Dajte mi nešto. Treba nekome reći zbad. Ej, daj mi će. Jedna mi pa. Ozbiljno. Ako laža, mi nema. Dođe, repu.
Šta? Ma neđe. Pa dođe. Ko je tamo na kraju? Na kraju je igrač. Na kraju desno. Ubio me. Ali evo je sad. Ma sad si. Šta umro si? Da, da. Pa vi nisi normal. Još mišlja da je to moj. Nemo veze, što bi rekao Revko. Ko? Okej. Ne, ne, ne. Vidim je govno. Šta su dvojica su jem? Okej. Umor sam. Što je? Aaaa, ništa. Toliko glupo igre vide, ja ne znam kako su oni ubili nas sve, ali okej. Zato što smo neozbiljni. Čekaj, idem ja sam... Ma ne, oni su toliko glupi, da ja ne znam kako su oni nas ubili, to mi nije jasno. Zato im gdje boli na kurac. Niko od njih nije ostao na onom kraju. Hodnika, nego oba dvoje su išli iza, kao, me pušat, oba dvoje. Ode ja pojesti nešto pa se vratim. Hvala.
Evo sad baš čitam novine, jebote, ovo je katastrofa. Hoćemo još ili šta će? Još. Ovo? Imam još ta tri skava i onda da ladim shoreline malo. Imamo drugu mapu. Samo vi olađujte, ja ostajem na shoreline. Podore, idemo dalje. Za mene je dalje shoreline. Dobro. Znaš koliko para vadim, e? Sad sam našao USB sa skavom. Dobro. Kako je napisao, evo sam da pišem. Lete. Ajde, ulazite u lobby. Evo. Ja sam spreman, jel možemo krenuti? Evo. Lodiš. Na koliko predaju Grizzly 1800? One nisu normalne 25.000. Ali smanjuje ti se to. Zato što Grizzly više ne treba za heal, brate, u bazi. Razumeš? Pa treba ako nećeš da trošiš. A mnogo jeftinije ono, ne isplati se, ono te 4.000, 4.500 celo telo izleči. A grizzly... A zavisi, ne, nekad je i više. Ma ja, 6-7. A grizzly, brate, potroši ti 350 grizzly, a pepetinu imaš za 5 puta, a košta 50.000, razumiješ. Te se isplati, ne isplati se. Pa isplati se utoliko što grizzly samo koristiš ako nađeš u rejdu. Kupuješ ga. Pa da. Ne kupuješ ga, ne. Deset morfima imam iz rejda, je. Znaš, doktore? To, čuvaj. Pa, mislim da ne treba toliko, ali dobro. CMS, prodajem svake koji naću. A šta beše sa dva repelanta, doktore, dobijem? To on, dva ovaj... on se trejda za ključ. Za koje? Nisam, mislim da je neki sa... Nije, bro, mislim da je armor u pitanju neki. E, pa to ne. Mleko, Coca-Cola i kafa i dobiješ kiver, jebote, ovo je do jaja. Znaš da je pre bilo... Kafa, Coca-Cola i još nešto treće. Šta biše? Promenili se, stavili sam mleko. Nešto što nije mogla se naći. A, ne znam. Znam samo da je za Gizel trebao onaj zlatni lanč. Kirasa, bre, za kirasu. A za kirasu? Da. Jedna čokolada, jedna mala torba sranje. Trizip, više nije dve lampe, nego četiri, jesi vidio? Da, da. Bio je dve. Ok, ja sam spreman. Ja sam spreman. Tu sam. Samo da predam quest Jägeru. To jest jedan USB. Kao skav sam sad iz USB sa...
Torlen. Aha. Tu sam. Invajtajte na vaše satanističke servere. Pune čitera. Opa, Master 27. nivo, opasno mi se približavaš. Stani, stani, da ime sam predono, stani, moram back. Vidim da sam predao quest kod ovoga, znaš onaj motor kontrolere? Da. Nisam, nisam, brate. Dva komada. Znači, treba nađemo prvi motor kontroler, gde je on? A jesi bio u 216? Ne, ali tamo je Axis, tamo nije motor kontroler. Pa dobro, ali na Shoreline-u ti te tri stvari. Onda na Woodsu ti je jedan u autu i jedan tamo ispred zatvorenog. Na Woodsu su tri stvari, jeli? Ne, na Woodsu dve. Pa kako, ja imam sada rešene dve. Imam drugi motor i treći. Ne znam gde je prvi motor, na Woodsu, ili tako? Onda Axis. Da. Imam jedan i drugi, još dva Axisa. Pa da, tačno jedan ovde i da, dobre, ajde. Shinvite, Shinvite, Shinko. Pa ne vidim. Ko je u 4 popodne? Da. Neki novi film. Tom Hanks. Ja, ovo je Rus igra. Mislim, nije ovo Rus, da ovo je Engles. North Atlantic, 1942. Ali to ono je bre Pacific, kako se zove, što smo gledali film. A nije, nije. Nije Tom Hanks. Band of Brothers. Ne bre, ovaj sad što je bio Pacific, ono rokanje. Midway, Midway. Ne, ne, ovo je novo nešto. Uš, to je urađeno dobro, brate, neki potap. Evo ga, razarač. Serb 08. Gde? Pod nas. Pa no ga Stevo, taj, pogledaj dole. Stevo. Vidi kako se zove igrač. Stevo ti ide. Stevo taj. Ta. Neki film isto novi. Nešto u kosmosu se događa. Lesbijke u kosmosu. Šta je, to kad ja ovaj radim reakciju na film. Lesbijke u kosmosu. Jeb. Jeb, ova poludela, ponela kalaš u kosmosu. Mali ovaj, baby kalaš. Unifrance se zove film. Unifrance. Ili je to firma? Au, Kubrickov fazon. Znaš koje se pivo najmanje prodaje sad? Koje? Korona? Korona. A, retardi. To? Pa ljudi su retardi. Dođeš i pitaš nekog, jel imate koronu? Kafiraš, misliš na pivo, a u stvari, izvinite predavačice, ali imate koronu. Ju, odakle meni korona, mrš majke ti ja. A mislim pivo, korona, jevo te. A ko je predavačica? Prodavačica. A prodava? Da, predavačica. Ja te razumeo, izvinite predavačica. A ja, to je lepo već. U halterkama. Da, oni bepurnići. Ne znam, za mene su svi ja.
Ovdje beše isto negdje steš. Kod onih nekih usiranih. Gde si, Revko? Šta je bilo? Dobro. Da, ljudi, idem da lutam to. Ko nema pare, Vila Raviola, moja drugarica. No, ono je skavu dvršiti, stani. Ej, kod mene su, napali su me, skavovi. Trebam još dva. Dođi ovdje kod Vila, imaš 3-4. Pa evo, idem. Tu smo blizu dvršiti. Ništa ima ovaj. Kepka, kepka. Ajde, ajde, rokaj ga. Pa rokaj ga, Revko! Pa, brate, ubio me skav, jebote. Pa šta radiš? Nisam ga vidio žbunja, bri. Au, jebote. Ja ga još ostavim tebi da ga ubiješ, druže, ti... Rokaj ubija, bri, koga jebe? Pa, brate. Ne, ajde. Ne smo se puštati skavovi, doktor, viš da se ludi je. Ma neću nikome više se da puštati. Ne puštaj skavove, brate, se lud. Gdje si umr? A, kod ograde tamo, provaljeni. Kod kuće bre, kod provaljene ograde između dve. Da li te ubio? Bacimo taj mozi negdje, brate. Pa to i radim, da mu skupim i da mu bacim, brate. Da, bacio pored tvog tela, kao, znaš. Ne. Jebem, ne. Ne. Jel ti trčiš? Da. Neko je još ovdje, stani. Ti si podrveti tamo, da? Jas. Ne, nego neko ovdje kod ograde. Da. A skav vjerojatno. Da. Ovdje nisam bio siguran. Otkada. Jel ti treba Revko kort za misiju? Meni ne. A? Ne. Ništa, ovo sam bacio, jebi. Gdje si? Ništa, izlazim iz vile nazad. Idemo na autobusku, ajde. Evo, tu su. Opa, puca me SVD! Ubio me, ma da pre, likovi s SVD-om, 3-4 komada. Daj, bre.
Treba sam dobiti, DC imaš, šta jeste rekli DC da su čitali? NC. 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 A kad viš ovako da me neko puca, bolje mi ubiti Olvar Evko da mu ne dam kill. Ja kad pištoljem sigurno neću ubiti. Odmah ću te reći, ubi me, ti me ubi da on ne dobije kill. Misiju ako radi da ne dobije. Pa dobro, ubio sam ga, šta? Ubio si i OSVD, pa dvojica si. Šta dvojica jede? Dobro, vidjet ćeš. Doktore? Ej. Gde beše vitamini oni? 1-1-2 i gde su ostali? Emerkom i... I gde je treći? Mantis, aha. Fuck hell. Momci, ja sam završio za sad, odo da pogledam neki film. Ne pričaj gluposti. Ajde. Ajde, igramo se posle, čao. E. Ajde, čao. Da li će neko meni da pomogne misiju? Neću. Dobro. Još jedno pitanje. O, idi me kastoma malo. I ja isto, em. Čekaj me, idemo zajedno. Ma, neću. Idi reko. Ako nije umro, ako umro. Reko je lopina teška. Molim? Da, tu si, izvini. Šta? Šta je bilo? Šalim se, zajebavam se, ništa. Pa nisam čuo. Kažem, Revko je lopina teška. Jes. Najgore, na vrat. Idemo custom, a? Trebam kod mehaniku na customu da pokupim one grafičke gore iz one sobe, znaš, Nero? I imam peacekeepera da preživim samo. Survive. I to je to. Ja sam spreman. Hoćemo li? Sekundu. Kako mi faktor ekip ponovo da bude nov? Dobro, idem ja skao dok se vi spremite.
Ali ovaj novi skop je tako sranje da je to strašno. Znaš ovaj skop što je okrenut kao za podmornice, brate. Kao za PVO. Me, ljudi, znači bačeni na ostrvo likovi i data im kutija s oružjem. I svako uzme oružje i treba da prežive, a ovih love da ih ubiju. Nešto, a pošta piše, gle ono, piše na srpskom jebote. Recite kad se spremim da ja izlazim iz rejda polako. Ajde, izađem. Da izađem. Ajde. Ma ja sam na faktoriju sa skavom. I ja isto da ja. Sad sam ubio lika, van tapo sam ga. Custom key sam našao, ali treba neko? Ne. Ha? Ima sve, nema. Sve ima. A? Što reče jedan? Ma ništa, pričam vam s nekim tu. Dobro, čuč, pa rekao što je. A 220 treba mi nekom. A? Koji? Ovi dan. Custom, ne. Pep, da. Ne, ne, ne treba. A? Ja ne kupujem ništa. Ma, od novi dana idem sa Goran. Šta? Na novom pojem idem da pršolje možda nađem nešto. Dobro, pazari ništa. Cheater, brate. Ubio me cheater, znači opet idem za pajserom. Skoro pa rekao ide da... Pajserom idem. Da kupim ja nešto. Pa to. Otiši ovih dana. I da vidim ugao nego di ture, ono, otko znam. Pa dim što. Rekao je love, ljudi. Možeš. A dobro, šta? Čekaj da se mutno smetam ljudima, on ste. Ajde igramo bre. Da idemo custom, vero.
Aha. Jest. Hajde, te ref, hajde ref poigramo, ajmo. Evo su. Ajmo. Da nešto sam tu pričao. Vidimo. Jebke. Vidimo da si noob. A? Vidimo da si noob. A pa, pa jesam. Upaš garnituru. Da, da. Ugovno. Da. No. Sad. Što? Zajebam se, brajdi. Ko zna. E, iznosim ti pištol, ti ti znači nešto. Ja mogu da kupim PP i mogu da kupim PT. Dobro. Šest vide, meni ovo ne treba. Ne. Dobro. Čuvaj za misiju. Misiju? Kako misiju? Pa da ubijaš igrača s SVD-om, posebni Punisher misiju. Dobro. Neće ni stići do toga, ali ajde. Kako neće stići? Ako baš igra misije, šta? Ja spreman. Hajde, ja te čekam, je. Evo, evo. Hajde. Ne znam zašto mi je load dao, ali sad sam iđaš iz ljudi. Ko invite-a? Sve jedno. Sve jedno. Ajde, ja ložim ovdje dok vi to uradite, probudite. Gledajte me, Nero, ajde pa da možda starate što dođe. Ref Kuadin. Se vidi mi. E? To je to. Šta? Ne vode. Mamu ti jebem, pa sad si... Sad si popio kanister. Nema 5 minuta iz Drejda izašao. A ne možemo tako da ti... Ja. Pa što, invajtaj me, Nero. Da ja jem da invajtam. Hajde. Ti, ti. Mene na Helsinki i Njemački. Et, kurac. Pa čekaj. Ne, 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 neću. Idem back. Ma znaš da ne mogu ja da igram s posla te tvoje servere. Da mi ubaguju nešto, da ja da invajtam ja, vidite beka, ajde. Nemoj da podeš prijeve, tigrice.
Pomislim koji bomb, možda ubijem nekog opet. Spom. A nosimo, boli mi kurac, joha, nema mjesta. Šta, Shoreline? Ne, kasno, šta igram? A? Možeš ti prihvatiti? Pa ne vidim te, pa ko? Ja trebam ti invite, druže. Zato što meni neće raditi, sećaš se. Jučer šta si... Promijenio sam, master. Ne, moj me zajebavati. Promijenio sam, stavio sam na naše europske. Umrem 500.000 mi dođeš, ajde. Jel dogovoreno? Pa dobro, ali ja sam stavio na europske. Ne, na 500.000 mi spremiš, možeš. Čekaj, moram ponovno ući. Gubim stvari zbog glasa, ja sad nosim kalaš, brate. Ja sam na europske. Master, na europske sam stavio. Užiš ti? Dobro, dobro. Ću mi ići do ofisa i do ovoga slučaja. Hoće, Revko. A, tu si. Tu sam. Ljudi, komentariše ljudi. Na klip, kaže, ne izgleda kao cheat uopšte. Kaže, šta je ovo, kaže, zašto misliš da je hakovo lik uopšte? To mi piše. Ajde, gledajte. Ajme. Mi ići do ofisa, a? Ili do dormo? Ne, a? Ništa dobro. Stani, pucam. Da, pre, opisam. Pucaj. Gdje steš? Kako steš, a? Kako steš, legendo, ja ne znam ni gdje je onda steš. Znam ja, gdje. Gdje je ovo istočno, pa se ne znam. Ostavi glavu. Sad slušaj. Tebe? Ne, slušaj, sad pucim. Kao sve ti isto ću nemoj ti U 2-3 sekunde smo sva trojica pali. Kako su se čuli pucnjeni? Stop, stop,
U 2-3 sekunde sad treje to izračunati, znači rok do nas je sutrojica. Ima milion pregleda. Šta? Ko? Milion pregleda. Ma ko? Ja. Ma di, šta? Na ovom klipu. Na tom? Na ovom klipu, da. Ozbiljno? Neko, hoću da imam. Aha, hoću da imaš. Ozbiljno kaže. Ali boga mi, evo sad vremena već dva komentara je. Ozbiljno? Da. Meni na linku od 10 sati ne budu komentari. Ovde u 2 minuta odmah. Pa ja sam neki video prije ostavio za Speed Hackera. Ovaj, puno komentara sam dobio. Da. Još mi neki lik kaže kao ne, nije Speed Hacker, nego mi je kao zaštekalo. Pa nije meni zaštekalo kad sam normalno trčao i sve. Nije desync uopće bio u to vrijeme. Jesi normal? Zbacilo me, bre. Opet isto ono. Ho, onda tebi nešto ne valja, bok te. A beži te, druže. Ja... FPS 1... Čekaj. Ajde, vidim odmah da mi je 150 ping. Čim sam ušao 150 mi je ping. 57 je ping. Nemoj me više invajtati. 50 mi je ping, alo što ti slika mi. Neću ti igra više, ja invajtam. Ma, tebi ne radi taj router, to ću ti ja samo reći. Revko, napiši ja FPS 1, molim te, u konzolu. Ja kad igram sam, sve mi radi. Kad vidiš od tebe, ne radi mi ništa. Šta je tu? A što sam stao na 30 puta i umrti? Okej, okay, šta? Nije okej. Ne, ovo lepo ti kaže, nemoj da me bajte. Pusti se jebajte, ne! Kad si zabio po početnom jebom? Tvoj server i Bangalade, brate, ne razumijem. Jesi ti Repko tu ispred mene? Ja sam u šumi, ovaj ispred. A, ja sam ti tu iza, to sam ja. To tebe čujem, već, šta je ovo? Ne, ali nisam tu bio. Tek sad sam došao. Mali dormovi su... Aje, idi u konzolu, znaš kako konzolu otvoriš. Ma hoću bre u mali dobro. Ma znaš konzolu otvori, konzolu. Kako bre konzola? Iznad taba stisni ovo. Iznad taba ono... High package mi izlazi. Dobro, pa šta bude? Ej, i napiši FPS 1. Druži, jesam, evo, govorio šta je. Šta ti nije jasno? Pa ti govori desno, ping. Ovo ti ping. Ne, pa samo FPS. Pa RTT, RTT. A, 46, 46. Eto, evo vidiš. Eto vidiš, pa nije do mene problem, ni do servera. 300 pisa, gledaj. Šta u mali dorom? A, Repko. Ko puca? Da, da. Čekajte mene, alo. Prešao sam ulic, evo. Ne otvaraj Marik, ništa. Tu je veliki dorom, da ne uđe da lute u Marik. Ma, unutra su već, master. Idemo u fight. Pa, idemo u fight. Otvaram mali. Ko je iza dorma? Ne, ja sam unutra. Master, ti nisi. Ne, ne, nije on. Dakle, on je skroz tamo kod pier bolta. Neko je iza velikog dorma, ja sam unutra na zadnjem katu. Rako, pustite me dilje normalne servere, bre. Nemojte me jebati više sa čizovima vašim. Čizer jebeni. Čitari ste, svi ti doktori. Ma, ti si lud, master. Ja nisam čitavio. Alo, europski server, koliko ti puta moram reći? Ne, igraću s vama, gotovo, čao. Igraću s kam, sad i čao. Uživajte vaše igrice, ustavite da vas jebete.
Bre, nema me sad dok sam unutra, znači igram. Pa pola miliona spremi tamo, dole. Ej. No, nemoj. Sam, moj gir. Ti je 114 dole, jel? Da. A ja otišao gore, već. Nema. Neka bio market drumu. A, da, naravno. Neko mi je skinuo nogu, brate, unutra. Ozbiljno. Samo mi je crta noga. Server ne radi, jep, ja ću ti reći. Neko te udara, ti ga ne vidiš. Opet. Vidiš ti, ja idem back. Koliko je nam zirao ovaj to? What the fuck je? Pa, server je stao. Vigni, Revko. Čuješ? Gdje je ovdje ekstra? Ma ne, samo se sakri u neku sobu, zatvori se, gdje te ne može naći. I samo se idi reconnectat na server. Disconnect. Mora auto 4 da baš server. Ne razum, ja sam neuroski. Ma kak i ja isto, ja ću im dajte te sad. Katastrofa. Dva puta isti kurac kad ne rovim bajta. Pa znači nije isti na noć. Ide stavi na automatski servere. To neću sigurno. Pa to ćeš da staviš. Ma neću da mi ubaca na Frankfurt. Pa ja igram na automatski servere. Pa daj molim. I nike čitere ne vidim. Česti. Ja se zatvorio u 114. Znači nećeš dolaziti, dobro. Da, pa da. Ne, čekaj da im. Da, sad možeš. Da. Evo, rekonektam se. A nemam ništa, ko je kurac, brate. Nemam, ponesi. Ajde. Ajde. Pa da, šta? Ajde. Ne možeš ga zatvoriti na Alt-F4 i jebem ti sunce. Alo. Evo me našac. Ma ja ne mogu zatvorim, ja ne mogu zatvorim ovaj igricu. Ja sam se oprostio od gira. Zahvaljujući Nero, full gir ceo ode. Jesi ti reconnecta Nero? Evo reconnectam se, loading map. Dobro, znači niš je ovo ti ide, znao. Ne, ja sam ti velikom donom sam skoro zgoljni kat u nekoj sobi. U nekoj ušao od ste. Ja ću mi... Skav je bio vani, kako sam vidio da... Ne, u malom dorku je neko. Tomatski serveri, tako treba da ti stoji. Da te ubaci na Frankfurt 50 puta da umreš. Da kakav Frankfurt, taj ne zajebavaju. Da, Frankfurt... Cijelo, Frankfurt čeka samo tebe da ubije. Jaaa, dobro, hajde. Evo mene spavno. Tako ja ne nađem na Frankfurt da me ubiju, nikad. Nikad. Imamo lika ovdje malo. Ne znam se koliko sam pobio ti iz Frankfurt. Kao cheateri se. Ne znam, kuda su cheateri. To baš Frankfurt, samo šta. Samo džaba delo cheateri.
isti grad koji svi drugi gradovi. Master, na europskom smo serveru, nema me nervirat. Ma, nema šansi, samo sam vas. Meni da ukoči da ja ne mogu dođu na serveru. Koliko mi gdje? Ne. Jel tebe vidio skav? Ne, ne, ne. Ko puca su presa? Kažem ti, ima lik koji puca. Aha. Ja sam u sobi dalje. Sad će ja doći tamo. On tu šeta gore dole. Aha, on, okej. Okay. Da, ja sam u sobi, zatvoren. To je 14. Čekam do tudi. Ne znam tačno gdje je. Ne znam. Pazi. Jesi ti naglo krenu? Ne, ne, on je, kažem ti, ja ne mrdam se sudi. Znam di. Ubijem. O, i onom posebno malom, znaš, ti je... Di moraš sa druge strane ući, tamo ti. U malo. Čekaj ga na stepenicama, ali polako dođi do stepenica glavnih. 104, 105, jel to? Spoljna strana što se ulazi. Isi čuo Refko? Mm. Doće on po moje tijelo, da čujemo, stane. Da, 4 hit, 83, super. BP municija. Ajde, ako sad puhne, onda nije do vas. Onda je do mene. I to uvijek custom. Jo, matra lelu. Šta radi, bok? Alkohol, spredan. Alkohol. Da. Koliko je ludi. Šta radite, ljudi? Da, ništa. Ja, bate, lada, gledam lik streama, brate, Tarko, lik ubio trojicu 3 sekunde, bre, bate, lada, šta, koji kurac. Šta je vas? Dobre, a fora je tu bio tebe i Nero je... Ne, nisam igrao. Marka je prvo rokno... Stari, mene je prvo rokno, pa Marka i onda Refka. U 3 sekunde, tako. Svi smo bili na različitim mjestima. Dobro, igrate i dalje, a? Dobro, idem ja vidjeti kanter malo pa ono, da legam, sutra radim. Mm. E, vidimo ja, se. Ja večeras radim do 7 ujutru i onda sam 3 dana slobodan. Dobro, ja sam opet prek sutra slobodan, možemo igrati tako. Ajde, vidimo se, ljudi. Uživaj. Ne. Ćao, čao. Anko, dobar dečko. I dalje je to. Što nije došao na moj tijelo? Ne, ne, ja sam iza tog tijela. Samo ga ček, doći će on, vjerujem. Znam ja gdje, pucali smo se malo. Izašao je na var.
Ne šeri, bre. Še? Još ga prefireamo, mene one tap. No. A ne, vidim u laseri, ja izađem prvi. No. Dobro. A ti, master, si uspio noć nazad. Gjerk. Želja. Jesi tu, master? Da, brate, si glup. Jesi ušao? U šta? Na serveri, u šta? Ma kaki, ne zanima to mene više. Dobro. Ne može, mrtav sam, umro sam, razumeš? Igraću novi game, šta? To je problem. Jebi ga. Čaj, si spremni, šta? Evo, sekundu. Merpeir. Sad ću ja da dođem da budem spreman, samo sekundu. Evo, ja idem na exit. Ja sam u resortu i na lighthouse-u mi je exit. Čekajte me. Kava igram. Našao sam i spark plug što mi treba. Našao sam i jednu ovu tušonku što mi treba za hranu. Big Red. Sure thing, boss.
see any scavs that you don't have to kill if you don't mind calling them? Yep. Gotcha. Have you? You got scav kills. Yeah, only 15 though. Jebati sunce. Koliko pršina ovdje ima, ovo nije normalno. Jesi, master. Pešnikov to zabrala na VPS. A, master. Revko. Ej. Šta, di ovaj master, šta radi? Ajde u raid, nem pojim. Ideš s kava, Revko. Idem šta godit. Ajde. Ska Factor. Ne, red ja. Da? Aha. Nemoj ulaziti Ska Factor i kad se mene... Pa mogao si odgovorit malo prije. Pa na telefonu sam bio, brad. Da, cijelo vreme ja trčim. Kapiraš? Koliko ti trebaš? Jeste ušli ili... Nismo, ne, koliko ti se nemaš? Evo, tu sam, svetli deden. A ja sam kod one zeleni kutija, oni, znaš? Kod spona tamo, brate. Samo ti izađe. Ovo napredi i to je to, brate. Prođem kored močvare i... To je to. Let me, you know, guys, let me become familiar with the game again. Evo me, idem ka svetlu, ne brine ništa. You think I'm like Pestily or something? Hello? I'm gonna like, just run around and kill like 30 guys first. Dobro, ovaj, ponesi što mi. Ajde, ajde. Kiša, jel stala kiša, bre? Pa ja nemam ništa, brate, duksu sam. You're right, that's what I'm gonna do. Hey, I. A pig, a pig, thank you for the $5 donation. There's post FX, doc! My god. Brightness. Clarity. Adaptive sharpening, sure. Dobro, tu sam. Vidim kamion.
Tu je neko, brate, ubit će me. Ekstraktao sam se. Lik na exitu, pucali smo se, znaš? U kući bio, odmah pored onoga, i kroz prozor, ba bam, samo. On mene, a njega, ali pobjegao sam šta je kad sam pun gira. E sad samo ja ispraznim ovo, brate, pun sam. Nemam gdje da stavim, pun. Idem. Survived. Fuel. Šta sam sve našao, je. A ne, šta sam napravio? A ništa. Nisi valjda pušku raslopio? Ne, ne. Ja sam spreman. Aj onda. Ko kaže da neću? Sekunda. To je to. Samo što žere da ponesem za drugo oružje. Hajde invajtamo, ja invajtam. Hajde, na tvoj posljednji server. Tako je. Odlično su. Discard your mom. Lik se zove. Drobila. Sam udrobila, leba, udrobila. Very good. Viš kako rade moji serveri, sve kad sam se bajt, oba, crp, crp. Ma da. Si vidio, bre? Ćao. How's the game look now?
Sad ću ovo dobro dobro kom. Ma da, znao sam. Hoće pasti! Ja sam uplavio zicu. Ljubav se. Najši liko. No, ubijen je, mrtav, nekoga roknu. Ne, neki na noge. Ko ima pompon? Ko ima pompon na glavi? Ja. Ja. Ja uzijam survival kit. Ko skače? Ja. Pazi, još jedan je unutar, čujem ga, u ovom. Jesi ti reloado? Aj, master. Nisi ti reloado, master. Unutre, unutre, trči. Ide prema plavom kontejneru, prema ulazu tvom, master. Ja sam iza tebe. Da, nego njega, čujem. Evo ga! Aha. Ja mislim da su dvojice. Sakri se. Jedan gotov, ubio sam jednog, mene ubio i ja. Trigger. Ne ideli smo. Jel gledaš Refko? A, vratio sam. Čujem ga. Refko, pa idi pomozi mu, nemoj se zabijati u kućicu, Refko. Gledam ga, čekam ga, ide. Pucaj ga, druže. Čekaj, samo da napunim jedan stažer. Gdje ga mogu pušat. Čujem ga, ide ti prema ulazu. Ide ti prema ulazu. Gdje si ti, teo mi reći? Izvana. Viš ti u kontejneru, viš? Ne, on je. A, okej. Ja sam lijevo tebe, idem prema njemu. Okej, ja sam ti tu, nemoj pucat. Dobro, znam, ima još jedan. Dva su mrtva. Mislim da je još jedan, ništa dolazi. Čekaj ti ga. Ja sam ovdje iza tebe. Da li ima još jedan? Ne znam. Moram tu stati da ga čujem, tu. Jesi ti bacio? Da. Aha, unutra je, da. Ga čuješ? Čuo sam ga na kratko, da. Pa ću mi da uverim. Kako vam snuzim gdje? Ali je levo, gdje sam? Ja sam čuo, vrati, nešto dajem glavu. Tu je jedan mrtav. Odo dole mrak da prođe. Jasno. Čisto. Dola želi, ja. Nema ga. To je to. Taj je bio zadnji. Da, što sam ja umro, nisam ništa. Brate... Da sam ubio tog jednog, meni dekirao tog što sam ubio. Ma... Pa je se ga ubio, šta hoću? A si ga pušao i... Pa šta će pomagat, samo si trebao stat ovdje kraj mene čuvat i onda da put. Hajde Refko, idi si lutat tog što si ubio. Pa daj dok te čuvam, luta je. Jel ovo mast? Da, ovo je mast. Ovo je najsjetnija. Ovo je mjesto.
Šta je? Evo, mi izašli sam na pistolj. Ne, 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 mi je pistolj. Gubio sam pistolj. Ajde, lute, ja ću. Ima sam PM, ja šta sam gleda. Šta kažeš, master? Rekao, izgubio sam pištolj ispod PM. Ima je zepa. Tu sam ti RF-ko. Evo, lute. Lute, lute. Na brzinu pogledaj šta imaju bježba. To je to. Koje metka ove ima? Uje. Ovo je pun sam žerebi. Dobri meci. Šta je ovo ima? Dobro, to je to. Ništa, ja sam, to je to. Možda. Sam gdje master. Ma, luto sam ga, nema ništa master. Ma šta da se spaca, nemaš ništa. Iznesi mi pušku, nije surovan. A sad ću ti nosit mali kalaš. Ne, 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 pumperica je moja, M103. A pumperica, dobro, pumpericu sam uzem. To je moja. To ću da nije za sljedeći raid. Dobro, to je to, jel ima još tu nešto? Nema ništa, ja sam uzem. Ovo to je master loot. Skav! Na ulu, dole na... Da. Ništa, ima ta dole. Ravno ispred. Ujebin! Oooo, ubit ću ga. Odmah preko puta. Knujeli. Slomio mi ruku, uzijem survival kit. Stvar je bi mogao... Ček, ček, tu sam. Uz zid. Preko puta plave kuće sam. Uz zid. Evo vidim te, unutar sam. Da, da. Tijelo mi se samo... Pa bok ti, cijelo tijelo mi je slomljeno. Mislim... Ne, dobro. A? Dobro je, dobro je. Ok, ima jako mi sam da provjerim te. Ostalo je unutar. Ne bi li našli broken G-phone slučajno? Petko mladim. Nije vrejit, svaki. Koliko treba za misiju? 3. Samo? Da. Malo sam prečerao. 3, da. Pa negdje PX mount, jebe me da. Okej. Ja sam mislio da ovaj ima stvarno nešto. Ha? Što samo sebe reloada ako puško mi to nije? I meni to isto.
shift V ti je isto reload neki. Tako ma pušim on meni kurac, ništa, gdje ću, šta ću. Evo sam još jednu nogu, ha? Kako ide pored mene, kuće. Ozbiljno? Da. Uz zidi se skava ubili? Ma iza u moje kuće plavi. Pa da. Stao je sad, jebio, čujem je. Evo ide. A vidim, skava. Kao, a? Šta je ovo je? Koliko može primiti ovo iska? Još pucam btom, evo. Pazi, pazi! Jesi živ? Ispod vlaka tamo, ispod vlaka. Jesi živ, a jesi živ? Da, da, da. Dobro, sakri se. Nema mitaka više. Jesi živ? Vrat se unutra. Ubio me. Ubio me, kako? Ubio sam. Dosta tarkova za danas meni. Ništa, sad ću da probam nešto da izvede. Ne, čovjek mijene metkom sruši. He, daj, zda. Okej. Čekaj, čekaj, sad ću ja da iznesem tvoje stvari sa ovom. Ma nije moj kalaš. Samo armor i helmet je moj i on. Sanžere si uzme, puni su BTA, BPA. Koncert! Čekaj, šta ide? Mistika, hoćeš da skinem 6 minuta.